I veliki pozdrav svima, evo nas opet danas, sa vama je Pavi i danas vam predstavljam jednog jako zanimljivog mladog momka. Mnogo mi je vas poslalo highlighte i stvarno nisam mogao ni sve da pogledam, stvarno nisam imao vremena, ali pogledao sam nekoliko momaka i ovaj mi je nekako zapao za oko zato što me mnogo neodoljivo podsjeća na kombinaciju nekog Kyrie Irvinga sa nekim finesama Stefa Karija. Stvarno neverovatno je kako podsjeća na te igrače, njegov šut, dribling, stvarno izgleda sjajno, ima tu na čemu da se radi i tekako, još je jako mlad, ima on još mnogo na sebi da radi, ali zaista smatram da jednog dana može nešto da uradi, jer mi deluje izuzetno talentovano i generalno njegov IQ kako sve radi je jako zanimljiv. Zove se Andrej Đorđević, ima 14 godina, za nekih, po nekoj mojoj računici, 115-16 dana puni 15 godina, znači ove godine, u oktobru, tako da radi se o jako mladom dečku koji već sad ima dobar, jako dobar skill sa loptom, pa hajde da krenemo da vidimo šta on to zaista radi i da ja malo prokomentarišem, dam zapravo neke komentare uz ovaj klip. Inače igra u Megi, ako sam dobro video, pa hajde da krenemo, samo da ugasim zvuk. Da počnemo. Da, evo vidite recimo prodor, dosta mi se sviđa kako prodire. Nije neki asistent, ne znam kako igra defanzivu, to se ne vidi na ovom highlightu i mnogo, da i dobar je šuter izuzetno. Znači, ne vidi se baš dobro kako igra defanzivu. Staćemo ovde. Pogledajte recimo kako prodire, znači kako ide na taj neki prodor. Protivnik je svakako dosta, aj neću reći dosta jači, ali je jači od njega, to se vidi zaista. Sviđa mi se tehnika kojom ide na prodor, ali mi se ne sviđa što je onako malo mekši igrač i naravno to će godinama da se popravi kada bude navacio masu, svakako to će izgledati dosta bolje, ali mora da nabaci tu masu za profi košarku jer samo eksplozivnošću neće mnogo uraditi. Ali ovo zaista tehnika koju on koristi u prodoru je zaista zanimljiva. Također šut je jako specifičan, izbacuje skoro kao Steph Curry, ali i Steph Curry sa koleđa, znači ona ružnija tehnika šuta. Ima na tome dosta se radi, ali sviđa mi se način, znači što izbacuje ovako skoro sa grudi, jer mu je range odmah time dosta veći. Također pogledajmo ponovo ovu situaciju. Samo moment. Da, evo izlazna kretnja, situacija, znači iz izlazne kretnje kako iz okreta šutira, također sviđa mi se što iz svake pozicije može da šutne, to se odmah vidi u celom highlightu, morate pogledati, sad ćemo da komentarišemo. Evo iz jedne spot-up situacije, iz driblinga, ovo je zaista sjajno, pogledajte kako čita protivnik u odbranu, kako čita na koji način može ga baci i sviđa mi se što je u driblingu dosta nizak, evo sad jedan pas preko celog terena. Inače nije neki asistent, ali generalno dobro dodaje, više gleda na koš, znači jedan klasičan pravi back, znači back shooter, zato kažem kombinacija je, kažem, Kyrie Irvinga i po šutu malo Stefa Karija. Evo pogledamo sad još jednom šut, malo se okrenuo, znači jako specifična tehnika šuta, ali na njoj treba pomalo da se radi, imam tu nekih, da kažem, nesuglasica sa njim, odnosno sa tom tehnikom. Evo pogledajte ovaj prodor, znači stvarno sjajno na koji način prodire. Evo jedan alley-oop, jedno alley-oop polaganje. Evo dribling, iz kog je znači napravio dobar prostor. Čini mi se da je ovo protiv ovog Srđana kog sam radio u prošlom klipu, ali ne vidi se ovde baš dobro. Evo ovo je sjajno, ovo je zaista sjajno, pogledajmo još jednom. Situacija, gledajte kako ga dribla. Kako je pročito uopšte protivnika, mnogo mi se sviđa ova situacija ovde. Samo još malo. Ova situacija, ovaj prvi dribling, kako je bacio protivnika nazad i kako je lagano našao put do koša. Možda i nije pogodio, nije to bitno, ali sviđa mi se inteligencija kojom to radi. Onda sad između dva igrača i kako se podiže, pazite sad ovo. Znači, bilo koji drugi igrač bi lagano pao dole na ovo, ali on je ustao. Znači, jako mi se sviđa taj skill koji ima, dribling, to se stiče kad ste mladi. Za to trebate imati talenat i ne može to zaista svako da ima. Morate budete čak i rođeni sa tim. Dobar je šuter, zaista tu mora da ga pohvalim.
Evo još jedno, uuu, sjajno, ovo isto sjajno, kako je iscimao protivnika. I to je taj neki IQ, inteligencija, gde on vidi šta će, kako će protivnik, odnosno defanzivac da odreaguje i onda iskoristi svoj dribling. Ovo je mali stvarno, visok je 184 trenutno, i ako bude, evo sad kako je pročito prostor i prošao dole, ako bude nastavio da trenira, ako bude bio ozbiljan u nameri da uspe, mislim da zaista može da bude jako, jako dobar. E sad naravno, tu dosta zavisi od toga koliko on može sa fizikalijama da ode. Još uvijek je jako mlad, znači 14 godina, a pogledajte šta radi, stvarno, stvarno fantazije. Ajmo pogledamo još malo šta ima od poteza. Da. Ima tu nekih baš, baš dobrih poteza gde sam ono bukvalno uhvatio se za glavu koliko su bili dobri. Evo recimo polu distanca, znači zaista dobar šuter, onako jednostavno izbacuje, ima da se radi na mehanici šuta, ali generalno to je sve jako, jako pristojno i da ne kažem dobro, ajde. Prodor takođe dobar, polaganje sjajno i mnogo neodoljivo podsjeća u driblingu, neodoljivo podsjeća na Kyrie Irvinga i meni se to lično jako sviđa. Evo sad kako je ukrao recimo loptu i uopšte nije gledao da će da nagazi ili da li neće nagaziti liniju za 3 poena, bilo mu je totalno nebitno, bitno je samo da se pogodi. Evo situacija. Dobro radi takođe taj i Eurostep i ovaj hop step, ne znam kako se tačno zove, ali taj step sa naskokom zaista to dobro radi i baš mi se sviđa na koji način dolazi do tih koševa. Ali Eurostep mu je zaista fantastičan. Pazite sad recimo, dobro se našao na mestu za skok. Doduše ovo je neka situacija gde je možda imao i više sreće, treba tu. Morat ću da idem da ga ispratim na nekoj utakmici, s obzirom da igra ovde u Beogradu i jako, jako je zanimljiv. Zaista baš mi se sviđa kako igra. Inače, vidite, promovišem ovako neke igrače koji ne izlaze previše po netu, po nekim medijima i tako dalje. Želim jednostavno da ispromovišem momke koji nemaju priliku da budu ispromovisani na nekim drugim mestima, jer zaista ima mnogo klinaca koji ne dobijaju medijsku pažnju, a opet zaslužuju. Evo, znači, zna da doda, ali nije neko ko će previše dodavati, zato što jednostavno bolje završava nego što dodaje i tu nema šta da se doda. Da se kaže. Evo, pogledamo, recimo, mislim da je to ova situacija, odnosno ne, moguće da je sledeća. Evo, još jedno jako teško polaganje. Za dečka, evo, ovo je sjajno, zaista. Ovde kako je pročitao odbranu, pogledajte. Znači, defanzivac apsolutno nije imao šta da traži. Naravno, trojka, dobro, to su uglavnom sad trojke, ovde je protiv flasha. I onda iza leđa, behind the back, do duše to je bio njegov saigrač, sjajna asistencija, ali naravno on je tu bio sam na šutu. Ovo je sad bila njegova asistencija. Znači stvarno, evo opet, driblingom osvaja prostor, dodaje otvorenom igraču i stvarno dosta, dosta podsjeća na Kyrie Irvinga. Taj IQ koji ima u prodoru, to je meni fascinantno, nema to velike, to je to bilo. Nema to veliki broj igrača, stvarno sa tim trebate biti rođeni, to je, kada to imate, stvarno to je fantazija. Naravno, pored svega toga kažem, nisam video njegovu odbranu, moram to da vidim da bih mogao nešto detaljnije da pričam o njemu, ali svakako pratit ću njegovu karijeru, vidjet ću kako će to sve ići, u kom će to zapravo smeru ići, gledat ću da idem na neku njegovu utakmicu, da ga ispratim, ali to tek od početka naredne sezone, pošto je ovo gotova. Vi dole u komentarima, odnosno na Facebooku, na Facebook stranici našoj, šaljite linkove nekih highlighta vaših drugara ili vaših highlighta, ukoliko želite da vas iskomentarišem i ispromovišem. Dajte mišljenje za ovog momka dole ispod u sekciji za komentare. Lajkujte, šerujte, subscribeujte se i do narednog slušanja i gledanja. Pozdravlja vas Stefan Pavićević.